Evo, dobar dan. Što kažu, mene su pozvali ovdje da nešto kažem, a ja se pitam šta da kažem kad je sve jasno ovaj. Ali evo, pokušat ću da vam skrenem pažnju na neke stvari da su često su nama najnepoznatije, najnormalnije stvari. I to je problem našeg društva, što neke stvari koje su očigledno ovdje se dokazuju već 50 godina, mi dokazujemo nešto što je očigledno ne funkcioniše. I u tom smislu ću ja da vam skrenem pažnju na neke stvari koje su važne i koje su suma nečega što se zove sistem kao softver. Jer je problem da se odgovori na pitanje zašto su neki bogati, a mi uvijek siromaši. A mi o sebi, nema naroda koji o sebi tako visoko misli kao što mi mislimo o sebi. Tako, i to je naš narativ, da smo mi poseban narod, da smo nebeski narod. I onda kad se postavi pitanje, pa zašto tu stvari ne funkcionišu, onda mi se čudimo i stalno nalazimo opravdanje da je to neko drugi kriv. Da je to mi bi, ali nam neko ne da. Da mi smo vredni, ali drugi nam otmu rezultate rada i tako da. I toga svega ima. Međutim, postavio se pitanje zašto se baš to nama dešava. Jer, i ja ću pokušati da skrenem pažnju na neke stvari koje se mogu smatrati nespornim. Vi da bi izgradili jednu civilizaciju, vi morate usvojiti neki sistem vrednosti. A mi često imamo sistem vrednosti koji nas vuče od rezultata. To teško jedan narod sebi može priznati, ali očigledno je da imaju neki objektivni razlozi zašto se stvari tako dešava. Ako se pođe od pretpostavke da su svi pojedinci na svijetu, jer tako sva ljudski rod, da su ljudi vrlo slični. Po biološkom sastavu, po dometu inteligencije koja je usađena u svakog pojedinca i tako dalje, onda se postavlja pitanje zašto su društva tako različita, zašto su države tako nejednako razvijene i tako dalje. Ako su i oni u Angoli, i oni u Srbiji, i oni u Švajcarskoj, ljudska bića, tako, sa vrlo sličnim osobinama. E, znači, ono što su neka društva izgradila, neka nisu. Nisu izgradile sistem vrednosti koji omogućuje da se svaki pojedinac koji ima taj dar stvaranja, dar kreacije, jer je u mozgu ljudskom skrije se taj lager znanja i tako dalje, oni nisu našli načina da taj pojedinac da se ostvari u celini. I onda kad mi postavljamo pitanje zašto naši ljudi kad odu u Nemačku budu vrlo produktivni, a nisu u Paraćinu produktivni. A isti su to ljudi. Mi tome nismo pridavali značaj i ja ću vam govoriti o toj relaciji koja je važna i koja je kod nas dosta kroz istoriju polomljena, odnos između pojedinca, odnos prema društvu i onda iz toga proističe nešto što se zove država, nešto što se zove uređen sistem socijalnog hardvera koji nam omogućava da se mi taj softver koji mi imamo u smislu znanja, u smislu emocija, da se on u potpunosti ostvari. Da on deluje jedan na drugi kao i tehnički sistemi što deluju. Ako se posmatra istorijski, recimo, civilizacijski, pa se pita kako su neka društva uspela, a druga nisu uspela. Neki su osvajači, drugi su osvojeni. Neki prednjače, drugi nazadu i tako dalje. I onda kad se traži razlog, razlog je, može biti različito interpretiran, ali on je uvek u jednoj tački koja se zove status znanja u tom društvu. Znanja kao tako, znanja kao vrednosti. I vi sad imate dva aspekta znanja. Jedno je odnos čoveka i prirode. Koliko mi preko znanja izvlačimo iz prirode neke vrednosti, je li tako? Pa neko iz prirode sa hektara zemlje izvuče 5 dolara, neko 50, neko 5 hiljada, neko 10, a neko 100 hiljada. Znači iz prirode, iz zemlje, iz hektara zemlje.
Zašto je to tako? Pa jedino objašnjenje je što onaj zna odakle da izvuče, a ovaj ne zna odakle da izvuče. Znači, jedno društvo daje mogućnost da pojedinac neki svoje kvalitete u saobraćaju sa prirodom obogati do te mere da on ide napred, a ovi idu nazad, ovi nazaduju. Druga vrsta znanja koja nam još više nedostaje, jer mi to znanje odnosa čoveka i prirode lakše kopiramo, pa onda pratimo tuđu tehnologiju, pa je tako, umjesto da oremo konjima, onda oremo traktorom, pa onda oremo, šta ja znam, sa ovim, kako se zove, robotima i tako dalje, pa sedimo i pijemo pivo negde u Ohaju, a traktor ide tamo jedan dan i vraća se drugi dan nazad sam od sebe. Znači, to se znanje lakše kopira. Kako se saobraća čovek i priroda, jel? Međutim, druga vrsta znanja je strašno delikatna i ona se mnogo teže usvaja, a to je kako mi da napravimo komunikaciju između čoveka i čoveka. I tu je mnogo veća razlika. Mi sledimo taj tehnološki algoritam da komuniciramo sa prirodom na sličan način ili pratimo što rade neki drugi, jel? Ali ovo kako da uredimo društvo, kako od pojedinca napravimo funkcionalno društvo, društvo u kome je pojedincu društvo saveznik, u kome je drugi čovjek saveznik, a ne drugi čovjek neprijatelj. Znači, onda imate društva koja postiču opštu kreativnost, a imate društva koja se baziraju na stvaranju bogatstva kao tako, a imate druga društva koja samo razmišljaju o redistribuciji. Pa vi se sad zamislite u vašem iskustvu i tako dalje, kako se kod nas objašnjava neuspeh neki. I koliko je posto ljudi spremno da kaže ja sam kriv za svoj neuspeh. Siguran sam da 95% nas vi će reći krivi su drugi. Krivi su drugi. Znači, mi društvo ne doživljamo kao saveznik, kao društveni dogovor, već uzimamo kao zverinjak jedan gde se preraspodeljuju već postojeće stvari. Gde se najviše emocije i strasti ispoljavaju? U redistribuciji postojećih stvari. Kako bi nešto uzeli od drugog? Po nekom algoritmu koji nije dogovoren, koji nije javno saopšten. Jer društvo saopštava algoritam kako mi međusobno funkcionišemo i ako mi to poštujemo, onda možemo svi imati koristi, a većina nas smatra baš u nepoštovanju društvenog dogovora da ćemo mi maksimizirati svoj položaj. Pa počneš od banalnih stvari kad ulazimo u autobus, jel tako, pa oni stoje u redu i uđu za 30 sekundi, a mi jurišamo na autobus kao na sutjesci i ne možemo ući za 2 sata i onda pokvarimo autobus. Znači, prosto je pitanje kulturološko i onda kad se uzme u istorijski prikaz toga, onda se vidi da oni koji su obeležili civilizaciju, oni su duboko u sistemu vrednosti imali, što kažu, kreativni potencijal da pokušaju naći algoritam koji maksimizirajući pojedinca maksimizira i društvenu dobrobit i tako dalje. I onda imamo čitav niz teorijskih stvari, ja vas neću tim zamarati, koje su u ekonomskoj teoriji važne i koje mnogi osporavaju i tako dalje. To je ta nevidljiva ruka. Kako se to sve skupa reguliše da mi počevši od sebičnosti koja je jedna stvar koja je primjerena svakom čoveku, ta sebičnost, da ona u interakciji sa drugim ljudima rezultira potpuno suprotno od očekivanog, da omogućuje saradnju, a ne otimanje. Svi su ljudi po prirodi, jel tako, imaju tu crtu sebičnosti, ali kako iz sebičnosti dođe do javne dobrobiti? E, to je ta magična linija kad ti prelaziš od pojedinca na društvo. Ili, kako izgrađuješ socijalni softver koji se zove država, koji će podržati vrednosti koje mi usvajamo kao društvo. Znači, prosto mi kao pojedinci smo kreativni po prirodi stvari, po što kažu u Božjoj promisli, mi proširujemo taj fond znanja, ali kako to znanje posejati u njivu koja se zove društvo?
i kako izgraditi državu, odnosno institucije, odnosno hardver koji će zaštititi moj proizvod od neregularnih transakcija. Jednom riječju, da li mi sami možemo graditi svoju njivu i čuvati puškom svoju pšenicu ili kupus, ili se to čuva kroz sistem vrednosti i kroz javne službe koje se dešavaju. Odnosno rečeno, da li je država konstituisujući pravila igre nama omogućuje da čitav niz troškova očuvanja svog proizvoda socijalizujemo i da budemo zadovoljni, ili obrnuto da privatizujemo sve oko sebe i onda je samo pitanje kad će nam u narednom krugu istorije neko nešto oteti. Znači, često se ovim državama koje imaju probleme sa razvojem misli i ne razumije se ta javna dobrobit da je jeftinija, regularnija, sposobnija javna policija od privatnog obezbeđenja. Je li tako? Da to nije tako, svako bi se naoružavao i bio bi jedan zverinjak koji je prisutan kod nas. Je li tako? Kako riješiti probleme zajednice, ne da stojimo ispred lifta i kažemo komšija, ne radi lift. Niko se ne smatra obavezno da se brine o liftu. Samo jedni drugima saopštavamo da lift ne radi. Kako negde taj lift radi? I tako dalje, i tako dalje. Znači, prosto sistem vrijednosti je jedna strašno delikatna stvar, on je jedna misterija koja nas sviju vezuje zajednički, a on se često u ovim društvima koje imaju probleme sa samim sobom i sa drugima, često se mi sa posmehom odnosimo prema sistemu vrijednosti ili jedno kažemo, a sasvim drugo radi. Znači, ta diskrepanca između onoga što mi javno saopštavamo i onoga što mi stvarno radimo je uzrok, veliki uzrok siromaštva mnogih zemalja i mnogih naroda. Niko to sebi neće rado da prizna i stalno tražimo neko spoljno objašnjenje. Eto, oteli su nam nešto, je li tako? To mi naročito smatramo da su nas i protiv nas. Možda bi mi bili protiv drugih da imamo čime. Možda bi mi bacali bombe, ali nema. I tako dalje. Znači, upravo ću o tome govoriti koliko kad se posmatra istorijski razvoj, tek oni delovi civilizacije koji su spoznali znanje ili slučajem da to treba na više tačaka posmatrati, taj odnos pojedinca, društva i države, oni su i napravili prve države gde sistem vrednosti društva utkan u to i obeležili su istoriju. Oni se uče u istoriji. Znači, oni su stvorili uslove da se pojavi neko znanje o prirodi i društvu i da se uredi kroz proces društvenog dogovora i oni su obeležili određene faze u istoriji. I mi to tako učimo, je li tako? Mi učimo egipatsku civilizaciju, je li tako? Učimo vavilonsku civilizaciju. Zašto je učimo? Pa zato što su smislili pismo, recimo, Vavilon. Tako, što su smislili državu, što su uredili odnose razmene, što su uredili novac, što su uredili tržište, što su uredili čitav niz stvari što drugi narodi nisu uredili i mi njih zato učimo istoriju. Ili Egipat je uredio komunikaciju čoveka i prirode. Razvila se civilizacija Konila, razvila se čitav niz znanja koji mi sada misteriozno ne možemo čak da objasnimo, recimo to mumificiranje. Da imamo leševe ljudi pre 5000 godina koji su živjeli. I vide se i nos, i uši, i sve se vidi. I tako dalje, i tako dalje. Znači, neko je nešto znao. I ta društva su formirala i nešto što se zove religija u smislu odnos čoveka prema večnosti, odnos čoveka prema smislu, odnos čoveka prema posedovanju i tako dalje, prema trajanju. To nisu sve beznačajne stvari. Kad sad ide istorijski taj kod, vidimo da oni koji su da tom momentu imali najviše kumuliranog znanja, mi o njima učimo istorije. Potom dolazi Grčka. Je li tako? Pa sad kad se vi seti škole, ko su sve Grci? I šta su oni sve znali? Stari Grci, mislim. Od matematike, astronomije, filozofije, politike i tako. Pa da čovjek izmeri obim zemlje sa dva štapa i dve senke.
ne da sad googla on ko mi, što googlamo koliko je šta daleko i tako dalje. Jer mi sada živimo u jednom dosta pogrešnom uvjerenju da je znanje svima dostupno i da ništa ne košta. A to je jedna velika zabluda. Šta mislite šta bi se desilo da neko isključi internet? Što se vrlo lako može desiti u narednih godinu dana. Pa pola ljudi se ne bi kući vratilo u svijetu. Ne bi znali vratiti, jer njima je otkazao mehanizam korespondencije njih i prirode. A da je on u Vavilonu gledajući u ocijaju na vodi, na tepsiji i tako dalje, definicao 1200 zvezda. Pa zamislite vi koliko je to potrebno znanja da vi identifikujete gore na nebu šta ima 1200, recimo, tu imate karte koje su tamo nastale, recimo, u Uzbekistanu, to ima u Samarkandu, gdje ti si na svili, nacrto gdje su sve zvezde i nisi ti ništa mnogo omašio. Gledajući u tepsiju sa vodom i ocija i neba. Pa zamislite vi da vas neko da seminarski rad da to uradi, da dražite jednu dražite. Hoću da kažem da je ta zapitanost čoveka pred svemirom, pred prirodom, pred društvom, pred smislom, pred besmislom strašno važna. I zato svi veliki narodi imaju tu apstraktnu mogućnost mišljenja. Ovi obični narodi koji nemaju stepen razvijena znanja, oni mogu da razmišljaju do jednog nivova, ne mogu apstraktno razmišljati. Što mislite koliko je potrebno apstraktno razmišljanja da ti dođeš do broja pi? Do kruga. Pa kako krug, kako da loptu zemljanu, kaže, jeste lopta, da je razviješ u dve dimenzije? Koliko je treba tu znanja? Ili da nacrtaš kartu neku. Ne da gledaš iz satelita i da gledaš na CNN, nego da sam ti sad nacrtaš kartu, recimo. Sad vi se zamislite koliko bi trebalo vama vremena i znanja da nacrtate kartu Srbije, vi lično, kad bi rekao vas da ovlastio vas da to uradite. Hipotetično, samo razmišljajte. Koliko je trebalo vremena, recimo, Vojvodi Živodin Mišić da na konjem poješe Srbiju i da odredi kartu Srbije. To je on uradi. Na konju. Te kote, ta visina, to, ovo, to, ono, i tako da. Znači, mi sad živimo u vremenu trivialnosti znanja, smatra se da je to lagano, da je to doslovno, da nema šta se uči, nema šta da se razmišlja, ja ću to izguglati. Pa hoćeš dok neko da da se googla. A može se desiti da ne da. Može se desiti da ne da. Znači, kad je neka skupina ljudi, neka teritorija se obliči u nešto što se zove društvo i država i sistem vrednosti i ono prevashodno poštuje znanje kao tako, onda ono u civilizaciji iskoči u to određeno vremeno kao što su stari Grci iskočili. Civilizacije traju i destruiraju se i tako dalje i mi upravo prisustvujemo jednoj velikoj destrukciji naše civilizacije, kraja veka. Kad vi sad razmislite šta se ovo sve radi i šta će tek biti, onda vi vidite da te sile konstruktivne i sile destruktivne se međusobno bore i da ti odjednom vidiš da se urušava jedan svijet, a ne vidiš ni razloga za to i ne vidiš šta će se iz toga dobiti. A to često nije kreativna destrukcija. Imate u teoriji, u filozofiji, takozvanu kreativnu destrukciju kad ti rušeći jedno stvaraš bolje od toga. A često se te destrukcije mogu biti Armagedon, da posle toga, a mi mislim da se i približavamo tome, da posle toga to sve bude irrelevantno. To ide u tom pravcu. Imate dve grupe civilizacija koje se smenjuju. Jedna je civilizacija koja neguje to apstraktno znanje, a onda jedan deo njih ide na neko konkretno znanje u uređenju društva. Znači, Grci su u filozofiji, u matematici, a Grci su rekli demokratija. Taj oblik izbora društvenog razvoja je najbolji. Zamislite kada se to desilo, to se desilo 400 godina pre nove ere.
gde su formirane demokratske institucije u Grčku, koje su, više su one koncepcijski jasnije nego današnje kvazi demokratske institucije u čitavom nizu država. Postoje tekstovi gde su umni ljudi, recimo tipa Sokrat, napisao šta će se dobiti, ali šta će se izgubiti demokratijom. To su briljantni tekstovi. Sad vi zamislite 2400 godina da neko sedi i piše i projektuje šta će se desiti za 2400 godina, kako će se ta demokratija na neki način destruirati i tako dalje, što se velikom delu dešava. Sad ja nema ni vremena ni potrebe. Onda dolazi rimska civilizacija kao praktična civilizacija koja kaže iz tih teorija treba formirati zakon. Rim je zakon. Rim je urbanizacija, Rim je kanalizacija. Rim nije digitalizacija, ali teže je napraviti kanalizaciju nego digitalizaciju. Zamislite vi da neko u Rimu na papiru se nacrta kloaku maksimu i da kanalizacija radi. Zamislite koje je to znanje. A zamislite vi da mi imamo stanicu, crpnu stanicu ispod spomenika našem velikom Stefanu Nemanji, a nema većeg spomenika u Evropi, a ispod toga ima mašina koja prebacuje kanalizaciju, ali nije dobro to nivelisano i neće ona da teče iz Beograda na vodi. Evo vi koji ste iz Beograda, niste iz Beograda, možete posjetiti spomenik Stefana Nemanji. Ja sam mislio da je to neki digitalni centar tamo ispod spomenika, ja odem tamo da vidim digitalizaciju, šta se radi ovde, tu je mašina koja prebacuje jer je to niže od beogradske kanalizacije. Eto, možete to vidjeti. To se sad dešava. A dešava se da kloaka maksima u Rimu iz drugog veka i dan danas je veliki deo kanalizacijenog sistema. Hoću da kažem tako nekim ekstremnim primjerima, koliko je strašno važno to suštinsko teorijsko znanje, ne videću ići ja tamo da prepišem tako dalje, da ja se nešto snađem, nego da, koliko je važno duboko razumevanje. Znači, nijedna civilizacija nije se razvila tek tako, tek slučajno. U njenom srcu je bilo da je u tom momentu, u tom vremenu, na tom teritoriji, ključno je bilo ljudsko znanje koje se pretvara u razne vrste upotrebnih vrednosti, tako da. Pa i neka civilizacija je tako išla prema matematici, a druga je išla prema urbanizmu i tako da. Pa ljudi naprave nešto, a ne znajući duboko teorijske zakone, naprave akvadukta, nisu znali za sistem spojenih posuda. To je tako neka stvar koja je sad očigledna. Spojene posude, oni zidaju po 5 spratova i tako dalje, da voda polako teče, ni prebrzo, ni presporo, i da ima vodovod, imaju. Vodovodi, koji su i do dan danas opstali, a da nisu znali za sistem spojenih posuda, pritiska i ovo, i tako dalje. Mislim, zapanjujuće je to koliko je delikatno taj proces saobraćaja čoveka i prirode, a još je delikatniji saobraćaj čoveka i čoveka, čoveka i grupe, čoveka i države, čoveka i društva i tako dalje. Pa onda dolaze drugi narodi i mi često interpretiramo istoriju sa stanovišta naše pozicije, pa neke istorijske događaje glorifikujemo, neke nipodaštavamo i tako dalje, prosto ugledajući sebe tu. I to smo naročito, su narodi kao što smo mi, koji su na vetrometini, koji su često bili problem penetracije, drugi svoj tragični položaj objašnjavali na poseban način. To je prirodno. Ko kad mi imamo, ne voli nas neka devojka ili ne voli nas tašta, a mi kažemo tašta je kriva. Tako i mi kažemo, krivi su Turci, krivi su Mongoli, krivi su Arapi i tako dalje. I prirodno je to. Međutim, kad se dublje uđe u istorijsko posmatranje, onda se vidi da, recimo, Arapi, 100 godina vladajuća nacija u svetu. Od 625. do 711. osvaja se čitava Azija i pola Evrope, Španija, Francuska i tako. I sad se postavite, kako? I kako posle toga nikad se to nije desilo?
I kako danas su Arapi najtragičija nacija. Imate odlične knjige ovoga jedinog francuskog akademika koji je u stvari sa Levanta, koji baš taj fenomen Arapa, koji imaju strašno mjesto u istoriji, a danas čine narod koji izaziva opštu konfuziju, koji je ponižen, koji sve ovo što se dešava tamo. Znači, šta je ta, što kažu, zašto je taj metabolizam jedan put produkovao to, pa posle otkazao i tako dalje. Ili recimo Mongoli, koji su sad periferni narod, pa mi učimo da su to divljaci, da su to osvajači, da je ovo, da je ono. A niko se ne zapita kako je moguće napraviti državu od Pekinga do Krakova. Od Pekinga do Krakova. I šta je suština te ekspanzije, zašto su to desno? I koji je to softver koji je to sve držao? I imate čitav niz fantastičnih knjiga koje pokušaju da objasnije da to nije tek tako zverinjak, da je neka horda došla i prošla i razvalila to. Kako je to moglo? Mnogo toga ima, što je interesantno za posmatranje, da je to jedan zaista socijalni softver koji je otkrio tada dve strašno važne stvari. Da je jedno ekstrakcija, otimanje, a da je drugo inkluzija, davanje šanse svima da uđu u sistem. Mongoli su imali... Još dva minuta. Samo ti, pa isključiti struju, pa ja sam prepremio. Pa isključiti struju. Pa damo i publici prilike da pitaju. Pa ne, ja sam čovjek pun emocija, ja se zanesem. A možda su ovo gluposti, ali ima tu nešto, ima tu nešto. A još par stvari, recimo, koje su interesantne o našoj braći Kinezima, da to, pa ja nisam, ja sam toga spremio. Znate, ono, mi patimo ko švedskog stola, natrpaj hrane, pa nek ih uzma ko šta hoće. Recimo, fenomen ove našeg braće Kineza. Jer mi su odjednom nešto se zaljubimo u neki narod i sad je ta ljubav prema Kinezima ničim izazvana i tako da, koji jesu velika civilizacija. Ali interesantna jedna stvar što ću vam sad reći, s tim ću završiti, to je mnogo interesantna, raspravio sam s ovim popovima i patrijarhom, kako jedan veliki narod, pošto mi stalno džidamo crkvi, pričamo i tako dalje, Boga nema, crkvi na svakom ćošku i tako dalje. Ja se sad šalim sa patrijarhom, ako ti džidi, ja nosim svoj oltar sa sobom, ja propovedam na njivi, u šumi, gdje god me zovu. A vi dok napravite crkvu, nema naroda, narod siseli. I zašto nema velika civilizacija, 5000 godina Kina, nema religiju. Nema religiju, svoju autentičnu religiju. Samo veliki narodi imaju religiju. Zato su Jevreji izabrani narod. Oni su to smislili. Zato je Hindu religija važna, zato je budistička religija, zato je Indija verovatno tek dolazi. Ima tu mnogo toga što kažu znanja. Zamislite vi, Indusi koje mi tako, da ti smisliš 700 bogova za sve i svašta. Mi ne možemo jednog smisliti. Mi imamo ovo jedno božanstvo koje svaki dan gledamo i to je stvarno svaka čast. Ne mislim ja na to što vi mislim. Šalim se. I sada ja kažem, ajde da objasnimo zašto oni nemaju religiju. Profesore, da damo priliku publici da postavi neko pitanje. Ne, samo da ovo završim, interesantno je. I dolazi sada budizam u Indiji koji je autentično, u Kinu dolazi budizam kao religija. Širi se to i tako dalje. I on je tolerantan. Kinez je tolerantan religijski, kao što je Mongol. Mongoli su objavili poziv u cijelom svijetu da dođu svi teolozi, da oni izaberu koja je najbolja religija. Papa poslao dva Franjevca i oni traže odmah da on prizna papu. Džingis Khan vratio je i odmah. I Kinezi nemaju religija, pita sad popoma se ja šalim, zašto nemaju oni religiju? Imaju zen budizam, imaju varijacije, ali budizma kao doktrine. Kad dođu kod kineskog cara ti kaluđari, a oni su obezobrazili ti kaluđari, pošto oni se mole, a drugi ih hrane. I to je masa, a on nije bila ni stroga disciplina i to su hiljade ljudi budistički kaluđari.
kineski car kaže, pa ne mogu ja usvojiti religiju koje više oni što se mole nego oni što hrane. I nikada se to nije zapatlo kao državna religija i tako dalje. Što se kod nas slučaje, to sam ja popovima rekao. Sad nema, ima tri čoveka u crkvi, a četiri popa vrše misiju. Rekao, ne ide, to nije rentabilno, nema efikasno. Šalu na stranu, dobro, eto, ovaj, ti si vrlo strog, evo. Pa ja, šta ću, bezakvalna uloga. A imamo vreme za jedno pitanje, ako neko želi da postavi, javite se da vam dodamo mikrofon. Evo, imamo ovde, stiže i poklon od naših prijatelja iz Medij grupa za profesora. Nemoj da nosim ništa što nije novčano. Nikad se ne zna. Možda ovdje ima mnogo para, pa, profesore, nije si. Šta je ovo? Maj, da neće eksplodirati. Evo jedno pitanje. Se vi smislite, ajde. Poštovanom profesoru, juče je profesor Altiparmakov rekao da je, recimo, reforma plata u javnom sektoru propala. To je bilo jedno sistemsko rešenje. A ima i drugih, da kažem, rešenja koja su propala. Ono što mene zanima, vaše mišljenje, zašto mi nismo skloni sistemskim rešenjima? Koliko je tu, da kažem, problem znanja, a koliko možda nekih drugih faktora, tipa nezameranja ili čuvene kutlače koju vi često pominjete kad imate nastup. Pa ne, hvala. To ja jednom pomenem, pa se to onda digitalno umnožava, ne pominjem ja. Pa zato što ima jedna bazična stvar koja je u antropologiji, u teoriji politike, filozofije, koja je važna stvar, u koju mi ne verujemo kao narod. Osnov racionalnog političkog sistema je podela vlasti. Znači, svi politički sistemi koji su bazirani na podjeli vlasti, u smislu zakonodavne, sudske, izvršne, i sistema javnosti, slobodnih medija koje to prate, to su države koje se mogu urediti, gde zakon se zove konstituanta. Znači, jezički posmatrano, mi zovemo glavni pravni akt ustav. Ustava, zaustavi, ne daj, ovo, ono. Oni zovu, čak i Rusi, naša braća, zovu konstituanta. Da mi se dogovorimo na platformi na kojoj gradimo društvo. Znači, ako ti ne veruješ da je osnov metabolizma društva podela vlasti, već veruješ da je to jedinstvo vlasti, onda ti ne možeš ništa uraditi. A vi sad se razmislite koliko puta sa važnog mesta od važnog izvora vi čujete svaki dan jedinstvo vlasti, je li tako? Baš u Srbiji. I onda mi imamo jedinstvo vlasti koje se kroz našu istoriju, je li tako, strašno se pretvara u ličnu vlast. To se dešava. Mi kad percepiramo ovi narodi koji imaju autoritarne poretka i mi to volimo, mi državu uvijek personalizujemo i doživljavamo je u liku ovoga ili onoga. Poreci da je podela vlasti bazični metabolizam društva, nema personalizacije vlasti. Jer možete vi sad kad se setite Švajcarske da kažete čija je Švajcarska, tako? Jedino će većina se seti ovog premijera zato što ima ovaj inspirativno erotsko prezime. Ali ništa drugo. A vi kad pomenete Rusiju, odmah je Putin. Kad pomenete Srbiju, onda je Tito, Milošević, Vučić i tako, kako trenutno vlada. Znači, mi nismo prešli tu granicu uređenja poretka koji kaže podela vlasti je naš saveznik. Ne, jedinstvo vlasti, svi za jednog, jedan za sve i tako dalje. Tako vojska funkcioniše, to su oni musketari. Svi za jedno i jedan zved, a da ubijemo trećeg. Dame i gospodo, profesor dr. Miodrag Zec, molim vas da ga pozdravite jednim velikim aplauzom i pozivam vas da njegov sjajan nastup na YouTube kanalu PC Presa pogledate, gde je sa Vesnom imao izvanredan razgovor. Hvala vam puno, profesor. Važi, hvala i vam. Pa isključi struju, čovjek.